kada smo počeli prve probe, rekao sam Borisu da postoji nešto važno u iskustvu Tolstojevom sa Kavkaza i njegova iskustva iz ratova, a to je da je on u stvari uvideo strahote rata upravo u bolnicama, a imali smo scenu večeras u našoj predstavi, takvu jednu scenu gde doktor kaže Anatolu, Anatol, ovo je vaša noga, morali smo da je odsečemo. On je to doživeo i kaže, tada sam shvatio šta je rat. I smatrao sam da ukoliko nas ova priča ne vodi ka tom trenutku, gde ćemo se suočiti, ako govorimo o aspektu rata, sa onim što je istina u ratu, da mladi ljudi nestaju i da rat stvarno boli, što bi recimo Andraš Urban rekao, zaklan čovjek je zaklan čovjek, ljudi moji. Mislim, to nije zezanje. A mi stalno onako glorifikujemo rat i palimo se na SNB, volimo nešto, postoji nešto u čovjeku što onako ga čini, daje mu osjećaj moći kada vidi postrojenu vojsku, kada vidi smotru. Pitanje je šta je tu u nama.